Prvi hibridni model, jedan od najomiljenijih za anime fanove, istorijska prekretnica, ali ništa strašno. Dobar dan svima, ja sam Kepa Voz, a vi se nalazite na kanalu Kepa Voz Digital. Danas ćemo saznati par stvari o jednom jako istorijski bitnom modelu Air Jordan patika. Naime, ovih dana sam listao domaće sajtove za prodaju patika i naišao sam na jedan jako zanimljiv model. U pitanju je ovaj ovde. Model patika koji vidimo na slici je Air Jordan Dub Zero u University Blue Color varijanti. Ovaj model se prvi put pojavio 2005. godine i imao je manje više iste ove boje. Kada sam video da se u ovoj godini pojavio ovaj model u retro varijanti, odlučio sam da vam snimim jedan video baš na tu temu. Nažalost, ja nemam ovu color varijantu, ali imam nešto dosta slično. A to je ova, po meni još i bolja, Metallic Gold varijanta. Dakle, kao što se već na prvi pogled vidi, ove dve patike su gotovo iste, razlikuju se samo u boji, ono što je ovde u plavoj boji, to je ovde u zlatnoj boji i manje više to je to, znači ista patika, druga boja. Meni su nažalost ove patike stare već par godina, tako da stvarno ne znam gde mi je njihova kutija, ali nema veze, možemo da snimimo video ovako i bez kutije, jer realno patike su bitne, a ne kutija. Ok, ajde prvo ću vam pokazati ovako celu patiku, pa ćemo onda reći i par reči o njoj. Predobra je, zar ne? Kao što smo na početku videa rekli, postoji nešto što ovu patiku čini posebno i istorijski jako značajnom za razvoj Jordanove kolekcije. Zapravo, ovaj ovde Dub Zero model je prvi hibridni model Jordanovih patika. I šta to znači? Verujem da su poznavaoci patika već primetili, ali ovaj model se zapravo sastoji iz kombinacije delova raznih drugih Jordanovih modela patika. Evo na primer, ceo Jordan je u potpunosti isti kao na Air Jordan četvorkama. Dok je na primer ovaj ovde deo, koji nam pomaže prilikom obuvanja patike, preuzet iz Jordan šestica. Ceo ovaj metalik crni deo, koji se prostire znači, na prednjoj strani patike i na spoljašnjoj strani patike, je očigledno isti kao na 11-icama. Dakle, vidite ove patike, vidite ove patike. To je jedna ista stvar. Još neki detalji su preuzeti iz drugih Jordan modela, kao što su na primer ovaj laserski ucrtani deo iz Jordan 12-ica, ovaj jezičak napred, ovaj deo koji drži pertle, kao i ovaj ovde znak. Dakle, ovaj model je hibrid velikog broja Jordan patika, znači, rekli smo, četvorke, šestice, jedanestice, dvanestice, posle toga imamo i delova iz 13-ica, 15-ica, 17-ica i čak Jordan 20 patika. Ne znam kako, ali oni su uspeli da sve to spoje u jednu onako izuzetno lepu i kompaktnu celinu. E sada da kažemo i par reči što se tiču detalja na samim patikama. Dakle, vidimo da su prve i osnovne boje koje primećujemo na ovim patikama zapravo crna boja, bela boja i zlatna boja. Dakle, nije ni čudo što je ovaj colorway nazvan Metallic Gold. Sa prednje strane patike vidimo da ovde piše Jordan, kao i sa zadnje strane. Na samom ovom jeziku patike je nešto na što smo već navikli, a to je Jordanov Jumpman logo. E sada, nešto što je mene zvunilo na početku kada sam prvi put video ove patike. Dakle, ako pogledamo obe patike zajedno, vidimo da se na ovom delu ispod pertli nalazi neki broj, to jest i na jednoj i na drugoj patici piše tu. Realno to mi nije imalo mnogo logike jer ovo je prva verzija ovih patika, broj koji je Jordan na dresu nosio je 23. 23. 23. Uf, da mi nestala jedna patika. Ali sam onda malo bolje pogledao i zapravo se ovde na prednjem delu ispod pertli nalazi i broj 3. Znači, Michael Jordan 23. E sad, jedna zanimljiva stvar je da se na ovom belom delu nalaze i svi ostali modeli Air Jordan patika koji su laserskim printom naneti znači na to belo platno. Dakle, ovde su linije utisnute svetloplavom bojom i vidimo te vezove sa belim koncem. Koliko sam ja mogao da primetim, tih vezova uopšte nije bilo ni na ovom modelu. Dakle, ovaj Metallic Gold je jedini model koji ima te vezove. Ovde je samo znači laserski urezani svi ti modeli patika. Ja ću sada probati da vam snimim sve to izbliza, pa možda i vi sami prepoznate neki model patika koji je urezan na ovom Jordan Dub Zero modelu.
sve o svemu, kao što smo vidjeli, ovo je jedan jako zanimljiv model, istorijska prekretnica iz kojih će kasnije nastati drugi Jordanovi hibrid modeli. Za anime fanove ću reći da je ovo kao da je neko uzeo kartu polimerizacije i spojio sve Jordan patike u ovaj model ovdje. Patika je dosta čvrsta i izdržljiva, ja ovaj model nosim možda otprilike 2 godine i kao što možete vidjeti uopšte se nije toliko pohabao, ima nekih minimalnih tragova korištenja, ali ništa strašno. Moram reći da mi ovaj model nekako nije za basket i košarku, dakle ovo je više za neku casual varijantu, bar se meni tako čini, ne znam šta vi mislite o tome. Sve u svemu, sudeći po većini Jordanovih fanova, ovo nije jedan od najomiljenijih modela, ali je svakako jedan jako dobar i kvalitetan model patika. Pišite nam dole u komentaru šta svi vi mislite o ovim Jordan patikama, kao i koje su vaše omiljene Jordanke, pa neke od njih možda budemo i snimili već u narednom klipu. To bi bilo to što se mene tiče za danas, ukoliko vam se sviđa sve ovo što radim, odvojite 2 sekunde da kliknete na like i subscribe dugme, a ja ću vam se odužiti pravljenjem još ovakvog kvalitetnog sadržaja. Veliki pozdrav i vidimo se za tačno nedjelju dana.